Evo drugarice, i tako ja imam kući takvih problema. Evo, ne mogu da se sastavim. Evo, a znaš šta? Šta? Idem da pišem. Recim ti, da mi se uvijek pripišu kad ja nešto počnem da pričam. Evo, sad ću za 5 minuta. Znam ja to tvoje sad ću za 5 minuta. Drugarice, idem ja kući. Ajde, vidimo se. Samo ti lepo budi uveče. Ćao. Smara, ne veruš koliko smara. Ma jedno sam da se otarasila, a došla tu nešto mi sere. Ne boli uvo za nje, ljubavne probleme i porodične. Ma, rekao sam idem u WC, tako se svaki put izvučem kako smaračica, znači... Sam na susreću otišla, ma strašno. Ma, ne mogu više da je podnesem, bre... Ma ne mogu više da je podnesem, samo mi uzima stvari. Danas je došla u onaj tigrasti haljinić, sam ja htjela sinu da donosim, rekla sam joj da mi vrati i nije mi vratila. Znači, došla mi da je skinem kada je došla ovdje na vratima, ali dobro, kao izdržala sam, mislim, znaš me. Znači, ona jedva sam izdržala, znači, bukvalno sam jedva izdržala. A znaš šta ti kažem? Pa ne mogu, nekako mi je, onako mi je žao nekad nje. Pa ne mogu, pa... Ma, da smara, samo govara nekako ljudi. Ma, ništa drugo ne radi. Samo dođe tu i ispriča mi neki trač, ko zna da li je to istina, ali... Ne veruješ, ne, u stvari, mene najviše bode ova haljina oči što je danas obukla, ja sam mi trašla sinoć da ugasim ovo svetlo. Znači, ta haljina me tako strašno nervira. Evo, ček, malo sok. A ne veruješ, bukvalno, znaš kako mi bode oči, baš onako rekako mi je baš mnogo... Jer to za mnogo pitaš! Pa, otkud ti je Blažo? Ma nisam ja o tebi Blažo pričala. Nebo, te partije... To s Marijom pričaš. Sam... O meni? Nije Blažo ispred, ti nisi jedina Blaža jeste. Pa Blažo, nisi ti jedina Blaža, nisam ja o tebi pričala. Sram da te bude drugarice, da sam to, samo to sam svoj tor. Da ćeš ispred pol kreveta ti! Sram da te bude, tako pričaš o meni. Jesi mi pokupila bar prošinu? Sram da te bude, sram! Vrati mi haljinu, ali pred toga stavim u Lenor. U Lenor, molim te. Mi dobit ćeš haljinu, ali na kuće od letova. U Lenor!